učenica četvrtog razreda. Na ovom času ćemo naučiti o subjektu. Napisat ću neke rečenice. Jelena je danas rođendan. Ona je otišla u prodavnicu. Marija, Đorđe i Jovana će po sebi. U ovim rečenicama subjekat je Jelena, ona, Marija, Đorđe i koje se imenice i zamenice iz prethodnog zadatka mogu dobiti odgovor na pitanje ko ili šta vrši rad. Subjekat je glavni rečenični član koji kazuje ko ili šta vrši rad. Subjekat je vršilac rada. Napisat ćemo još neke rečenice. U službi subjekata najčešće se nalaze i imenice. Ognjen šutja loptu. Ognjen je vlastita imenica. Dječaci i devojčice trču. Dječaci i devojčice su zajedničke imenice. U službi subjekata mogu biti i lične zamenice. Napisat ćemo još neke rečenice. Ja trčim. Zamenica prvo lice jedine ja. Mi radimo zadatke. Mi, drugo lice množine. Oni su išli na ekskurziju. Oni, treće lice množine. U službi subjekata može da se nađe jedna reč ili grupa reči. Šta ćemo sada napisati? Subjekat, jedna reč, šalje na stolu. Šalja, šta je na stolu? Na stolu je šolja. Subjekat, grupa reči. Velika šolja je na stolu. Velika
crvena šolja na stolu. I Marina velika crvena šolja na stolu. A šta je na stolu? Na stolu je velika šolja, velika crvena šolja, i Marina velika crvena šolja. Sada napisat ćemo još dve rečenice. On je kupio loptu. Subjekat je on. Kupio je loptu. Subjekat je on, ali je neizrečen, izostavljen je, ne vidi se. Kupio, kupila, kupilo, pomoćno. I na kraju domaći zadatak. Podvuci subjekte u sljedećim rečenicama. Molim vas da ovo zapišete u sveščice. Leto stiže 22. juna. Na stolu je cveće. One plivaju i jelene sanje su